Danas je nastavljeno asfaltiranje u seoskim mesnim zajednicama i to asfaltiranjem puta u mesnoj zajednici Banja. To je put, da kažemo, kod Račvanja za firmu Bekament gore, odnosno ka groblju u Banji. Put je dužine 272 metra, rade se dve trake puta, a širina puta biće 6 metara. Urađen je za sada jedan sloj, a biće urađen i drugi, takozvani habajući sloj asfalta. Ovaj put je izuzetno prometan, pre svega zbog toga što vodi i ka drugim seoskim mesnim zajednicama, ka Brezovcu, ali i povezuje puteve takođe i sa putevima iz Topole. Narednih dana preduzeće Šumadija put iz Beograda, koje je zaduženo za asfaltiranje puteva van gradskog područja opštine Aranđelovac, nastavit će asfaltiranje u Banji, ali kako su nam rekli iz Agencije za planiranje i izgradnju, tokom ove zime biće rađeno asfaltiranje u svim seoskim mesnim zajednicama i radit će se dok god to vremenske prilike budu dozvolile. Deonica koja se danas radi u Banji je izuzetno frekventna deonica i za stanovnike sela Banje, svakako i za Brezovac i gore za druge mesne zajednice. Mi danas razgovaramo sa Ivkom Nikolićem, za nas dobro poznato lice, vi ste iz ovog kraja. Koliko znači ovakvi radovi? Evo, ovi radovi znače svakako dosta. Ovo je jedan deo problema koji pokušavamo da rešimo u poslednje vreme. Imali smo prilike da vidimo poslednje 2-3 meseca da je bilo problema i preko medija i tako dalje. Mi smo pokušavali to i pre, ali iz nekih drugih razloga to nije se realizovalo. I onda smo imali neke skupove čak i u mesnoj zajednici od grupe građana, posebno iz ovog dela sela Banje, da pokušamo da na neki način donekle nešto rešimo na ovom infrastrukturnom delu. Tako da danas prisustvujemo jednoj deonici koja se asfaltira, to je obećano još pre jedno mesec i po 2 dana i odlično je što se izašlo u susret rešavanju tog problema. Znači, ovo je vrlo tranzitni, vrlo opterećen put gde je ogromna količina kamena, pojačana eksploatacija sa Venčaca i svi ljudi koji žive ovde imaju jedan veliki problem kako sa tim saobraćajem, ta teška vozila, teški kamioni koji prolaze ovom deonicom, oni sigurno oštećuju put, verovatno da ovaj put nije ni predviđen za toliko opterećenje kao što je to bilo pre nekih, otko znam, 2-3 decenije od kad se taj put napravio. I onda smo došli na jedan veliki problem. Dalje ovim delom puta je prošla i gasifikaciona mreža. Koliko je to dobro i pohvalno sigurno za ovaj deo Banje, toliko je i stvoren problem jer je kolovoz još više smanjen, tako da kad naiđu teški kamioni, šleperi, ne znam nije, onda nailazimo na jedan veliki problem gde ne mogu da se mimoiđu, gde se stvaraju lokve i tako dalje. Tako da bila je zamisao i pre, ovim rešavamo samo deo problema ovog dela puta, jer u planu je da u izradi je jedan projekat koji će ići od raskrsnice pa ka Vinči, da se radi na proširenju kolovoza kako bi se taj deo puta rešio, jer sada smo, pored ovo velike eksploatacije i velikog odvoženja kamena, još jedan problem što se na ovom prostoru nalazi i carina. Tako da šleperi koji dolaze iz pravca Gornjeg Milanovca, Kraljeva i tako dalje, i oni prolaze ovom trasom, tako da je to takođe dodatni problem. I onda zaista je teško sve to ispratiti, otkloniti sve te kvarove i tako dalje. Znači, na jednom sastanku koji smo imali poslednje vreme, možda poslednjih mesec i po dana, ne sećam se tačno kada, rešeno je da se ovaj deo puta sanira na neki način kako bi se otklonio samo deo rešenja, znači deo problema koji će se rešiti, ali normalno ne rešavamo ovim sve te probleme. Nastojat ćemo da, koliko je to moguće, produžimo i ka Navipu gore, da se takođe taj deo puta isto sanira. Takođe, pre mesec dana je negde odrađena i ona deonica od, mi to zovemo Majdanski put ili raskrsnica poviše Knjaza Miloša, što ide ka kamenolomu Venčac.
isto jedan deo puta, 100 metara gde se nalazi onaj magacin 3O, takođe je saniran, tako da su nešto poboljšani uslovi, ali svakako nije dovoljno, morat će se još dosta više ulagati na ovom delu u infrastrukturnim. Pomenuli ste da ste razgovarali, da ste se vi u stvari meštani Banje dogovarali koji su to putni pravci. Koliko je bitno upravo da meštani sami predlažu opštini koji su to putevi koji su za njih od prioriteta? A znate šta, najbolje ko poznaje situacije, to su meštani svakako. Uvek treba krenuti iz baze. Sad pokušava se tu na neke načine da se direktno ili indirektno umešaju i drugi neki oko odlučivanja svega toga. Najbolje kad potekne znači i same baze, jer ljudi najbolje prepoznaju problem i čak predlog rešenja koji daju sigurno je najprihvatljiviji. Uopšte za bilo šta što radimo tako po pitanju i nasipanja puteva, asfaltiranje puteva, kanalizacione mreže, ne znam, javne rasvete, osvetljenja i tako dalje. Tako da svakako je najbolje kada potekne iz baze. Zaista jedan dobar broj potpisa je prikupljen tom prilikom da se ovo uradi, a takođe i mnogo veći broj potpisa je prikupljen, pošto je UDA prošla gasifikacija, nadamo se od naredne godine da ćemo proširiti, odnosno produžiti tu mrežu ka gornjem delu. Imamo nekih 140 potpisa što smo predali predsjedniku opštine negde pre jedno 5-6 meseci, tako da ćemo, nadam se, u narednom periodu proširiti i mrežu za gas, tako, voditi ka domaćinstvima, ka, ne znam, školi, vrtiću, crkvi i tako dalje.